Nastavljamo druženje u Budilici, a u nastavku govorimo o nečemu što je kreativno, o nečemu gde se stvara, gde se radi sa zadovoljstvom i ljubavlju i onda i produkti tog rada budu upravo takvi, o ljudima koji su pozitivni, pre svega, i vredni. Govorimo o udruženju Dečji centar u Zaječaru. O tim povodom sa nama je Selena Vitomirović, predsednica ovog udruženja. Dobro jutro i dobro nam došlo. Dobro jutro. Bez obzira što imamo maske. Osmeh mi je ispod. Vidi se, to sam htjela da kažem, oči vam se smeju i onda ovo moja najava svakako ima smisla. Nismo se videli od prošle godine. Nismo. Ćemo prokomentarisati i prošlu godinu koja je nažalost bila takva kakva jeste. Da. Ali prevashodno smo danas ovde da ispričamo šta ima novo i da najavimo te neke nove projekte kod vas. Jeste. Pa da vam kažem nešto, kad je sve počelo prošle godine, ja sam stvarno mislila da je to gotovo, stalo je i ne postoji mogućnost da se radi dalje. A onda se ispostavilo da kreativnost na različite načine može da se izrazi, da može da se dođe do rezultata ako hoćemo. I tako da projekat Srp Čekić je štikla. Bukvalno je započeo bio 1. marta, vanredno stanje je počelo već 15. marta i s te strane mi nismo znali kako da nastavimo, s obzirom da su nam partneri bili iz Novog Pazara, udruženja Urbanin. U Novom Pazaru počinje da bude sve gore i gora situacija, a mi smo isplanirali da uradimo projekat po kome ćemo moći da kroz istoriju ispratimo pravo na rad žena. I da devojke, 8 devojaka iz Pazara, 8 iz Zaječara, urade intervjue sa svojim bakama, majkama i one same odgovore na pitanja i na taj način dođemo do toga koliko su se ta prava poštovala nekada, kada su postojale državne firme, koliko danas. I da ja na osnovu toga napravim scenariju i predstavu. Naravno, to već negde u junu shvatamo da je nemoguće. I ja krećem u potragu. Dođemo do žena iz Niša, žena iz Bujanovca, aktivistkinja. Iz Bujanovca Zumreta Cuni, žena koja nas je potpuno razumela šta hoćemo. I tako kreće, znači, jedna saradnja da mi na kraju dolazimo i do kampa. Uz sve mere, bezbedno, sve u Niškoj banji. Tamo nam je bilo najidealnije da radimo napolju. I snimimo film sa devojkama iz Pazara. Znači imali smo po dve, sad već to nije moglo bude onako, ali smo iz svih tih gradova imali po dve devojke, više je bilo naših. I napravili smo film Srp Čekić je štikla i naravno planirali da ga promovišemo u toku jeseni. Ekumenska inicijativa žena je nas podržala već 3 godine. Pa da, 3 godine podržavaju ono što radimo. I rekli smo im sigurno promovišemo, ma kakve situacije, kreće još gore. I onda smo već to shvatile da je nemoguće i preko društvenih mreža, preko YouTube-a odradili kampanju. I tako da za nedelju dana film je, onih koji su ulazili sa Facebooka je jedno, drugi sa YouTube-a, oko 2000 ljudi je to videlo, a 47.000 je bio domet pregleda tih, kako se to kaže, ričeva, ne znam šta već. Uglavnom, izazvao je veliku pažnju i jako mi je drago zbog toga, s obzirom da smo mi radili intervjue sa ženama. Ja sam išla u Novi Pazar nakon tog kampa i radili smo intervjue sa ženama starijih generacija koje su mogle da nam direktno još govore u filmu. Znači kako, sam naziv Srp Čekić i štikla već budi neku pažnju i ideju da treba pogledati tako nešto, a ovo što ste sada ispričali, načine na koje ste došli do podataka i do ideje i do scenarija, zaista ne treba propustiti, pa sumnjam da će iko ko je sada čuo, a do sada nije pogledao, to i učiniti. Jeste. Na kraju, bilo je jako interesantno, devojke su shvatile da su njihove bake živele bolje, da su imale veća prava. I kad se zaposle, i kad ostanu trudne, i kad rode decu, i sve to kaže, pa to sada nije tako. I to možda jeste ono osnovno. Da li je žena dobijanjem slobode tu slobodu stvarno dobila ili je izgubila? I došli smo do toga da je ipak izgubila. Nažalost, ali bitno je da se neko tom temom bavi. Na različite načine se svi negde u zemlji bave time, svako na svoj način, tako vi i na kreativan, kao i obično. Osnaživanje mladih devojaka i žena generalno nastavio si... Da, ali sam htjela samo završiti prethodno da ne zaboravimo. Radili smo, meni je mnogo nezgodno što pipam masku ovako, ali pada mi konstantno. Zbog priče, prošle godine smo sa Centrom za primenjenu istoriju
radili istraživanje, znači u okviru njihovog projekta Mapiranje mesta sećanja, Budi glas, a ne eho. Mi smo dobili zadatak, 7 gradova iz Srbije bilo uključeno, da radimo istraživanje o izbjeglicama od 90-ih, izbjegla i raseljena lica od 90-ih do 2000-ih. Tako da smo i tu priču napravili, obišli kampove, videli gde sve, kampove koji su nekad postojali, tačnije rečeno, napravili kratak film o tome i upoznali srednjoškolce sa nečim o čemu mnogi nisu razgovarali ni sa roditeljima. Nisu znali prosto da je to postojalo i na koji način. Došli smo, nažalost, do podataka da statistike nisu relevantne i da su to, da prosto nismo mogli da dođemo do toga koliko je tu bilo žena, koliko dece. Znači, to su samo bile brojke i na vrlo jedan neažuran način se vodilo računa o tome. Ali zahvaljujući toj priči i tom istraživanju koje sam radila sa saradnicima, zajedno smo radili, naravno, došli smo i do toga da nas ponovo Centar za primenjenu istoriju ove godine angažuje da realizujemo jedan festival sećanja. Tako da, mnogo mi je drago zbog toga. To je jedna od stvari sada koje će biti. To su u stvari priče koje se, nažalost, nikad i ne završavaju i gde uvek postoje još podataka i gde uvek može još istraživanje da se uradi. S druge strane, to je negde dobro jer je materijal koji možete da obrađujete i narednih godina, ne samo nešto što je održivo, ne završava se jednim projektom, na primjer. I sada da se onda nadovežemo na fenomen. E pa fenomena isto trebala počne prošle godine. Mi smo 2019. radile prvi ciklus, Moć promene, prevencija rodno zasnovanog nasilja, koji uključuje devojke starije osnovne škole, znači starijeg uzrasta i srednjoškolke. U prvom ciklusu devojke koje su prošle, dve devojke su prošle godine otišle na obuku i na taj način postale voditeljice projekta uz psihološkinju Jelenu Jovanović, koja već radi od početka taj projekat. Mi smo, opet kažem, na osnovu prvog ciklusa koji smo dobro uradile, dobile poverenje fenomene iz Kraljeva da radimo novi ciklus. I evo, ciklus je sad krenuo. Pod, kažem, tim merama pokušavamo da to uradimo s obzirom da se radi o kursu samoodbrane i kursu radionicama samopomoći, koji osnažuje devojke da budu aktivnije u društvu, da budu čvršće, prosto snažnije u svojim stavovima i delovanju u društvenoj zajednici. A kurs samoodbrane koji vodi Nataša Srećković, instruktorka, opet kažem, podrazumeva grupu, ali mora da se radi sa manje devojaka i mislim da ćemo da uspemo negde da to izguramo negde do maja, da završimo sve radionice. Da, pa negde smo već sada navikli da koliko god ne želeli to i da govorimo s ovim maskama i da se okupljamo u manjim grupama, bitno je da se nismo predali i da i dalje radimo, kao što ste kazali. Bilo je stani pani, ali našli ste način ipak da realizujete to što ste zamislili. Pa da, pazite, uvek se ide, sad ja gledam, mesecima nazad se ide na to online. Online podrška je prosto nerealna. Mi smo isto od ekumenske inicijative ove godine sad, evo, počinjemo u stvari realizaciju još dva projekta, ali jedan od njih je psihosocijalna podrška za nas, edukatorke iz dečijeg centra i volonterke i volontere. U slučaju da to epidemiološka situacija zahteva, mi moramo online. Ja kažem da, ali ljudi koji se gledaju preko ekrana ne postižu tu bliskost više. I mene užasava to kad se kaže socijalna distanca. To znači fizička distanca, ali socijalna je nešto potpuno drugo na što ne želim da pristanem prosto. Apsolutno, jer negde smo sa tom fizičkom distancom počeli da gubimo i tu, da dobijamo socijalnu distancu u stvari. I to jeste pogubno u svakom slučaju. Pa dobro, bitno je da ste našli način i da ćete krenuti, odnosno već ste krenuli na neki način u realizaciju. Kažete, radionice traju negde do maja, planirate da se završi. To planiramo, ali kažem, paralelno sa tim, počinjemo projekat Ja sam Malala, obrazovanje je moć. Osmislili smo projekat sa saradnicama iz Niša i Bujanovca, opet jer se ispostavilo na osnovu ovog prethodnog da je ta saradnja dobra. Tako da će psihološkinje iz Niša Anita Cekić i psihološkinja iz Bujanovca Bojana stupiti u kontakt sa devojkama koje su u riziku od siromaštva ili romkinje.
sa kojima ćemo moći da radimo projekat koji će promovisati obrazovanje. One će biti promoterke obrazovanja. Godinu i po dana imamo za to da radimo kampanju, znači, za devojke koje su u riziku od napuštanja škole. Sedmi, osmi razred, znači to je period kad nestaju, oni nestaju iz sistema već u srednjoj školi i ne može da se prati u stvari sistem. Sam sistem je tako napravljen da ne prati decu kad završe osmi razred. Ne zna se šta se dešava sa njima. Da li je to rana udaja, da li one odlaze da rade sezonske, ali se napušta škola. I to je ono što mi hoćemo. Zato smo i nazvali projekat Ja sam Malala, po Malali Yousafzai, koja je 97. godište, ali je imala 13 godina kada su talibani pucali njoj u glavu. Ona je preživela, kao aktivistkinja živi u Londonu, ali pucali su u glavu zato što je rešila da se školuje, zato što nije htjela da odustane onda kada su zatvorili sve škole i kada su devojčicama zabranili da idu u školu. Tako da je to nešto što pokušavamo, ja kažem, postoji, za sve postoji razlog da se kaže ja odustajem, za svaku prepreku, ali onda isto tako postoji kad se čuje takva priča, onda ja mislim da to bude motivišuće. Upravo to je osnaživanje u pravom smislu te reči. Mnogo nam je teško u životu kada mislimo da smo sami, usamljeni slučaj u bilo kom smislu, na bilo koji način, ali eto, to osnaživanje diže samopouzdanje i vraća veru u to da svako od nas može sve, samo ako želi. Sigurno da da. Da. Ovi, vi to, sve što ste do sada radili negde odiše u stvari time. Da se ljudima vrati vera. I nada i da se samim tim osnaže sami da dobiju tu moć. Da je probude u sebi. Prosto je to stalo. Ja kažem, nije stalo prošle godine. Mislim da je korona samo odraz našeg onog stanja koje je bilo. Stanja, da, u kome smo se već godinama se nalazimo u takvom stanju i to je nešto što u stvari koči sve. Ja radeći sa decom vidim da su generacije i generacije kako dolaze, znači, ali to se vrlo brzo sada menja. To je ranije bilo nekako na nekoliko godina, sad je godina za godinom. Deca ne mogu da urade scenu, radimo duže vreme i ja ne znam šta je. Ne mogu da urade običnu scenu gdje treba da igraju fudbal, da komuniciraju sa drugaricama. Da, ja kažem, ali što nam je ta scena problem? I dođem ja do toga, ja kažem, dobro, ajde deca, šta se igrate na odmoru? Telefonima. Oni me gledaju. Ništa se ne igraju. Oni sede... Pasivno. Da! Kaže, pa telefon igrice. Pa de? I onda ja sada kažem, čekajte, ja treba s vama da radim scenu da vi u stvari glumite da se igrate. Ono što je njihovo prirodno stanje u stvari u tom periodu životnom. To je zaista pogubno. Mnogo je strašno. I trebalo bi se time baviti na svim nivoima. Tako je, tako je. Iz same porodice pre svega. Da. A onda i kroz obrazovanje u školi, pa i sve ostale van nastavne aktivnosti koje deca imaju. Pazite, mi prošle godine smo trebali da radimo, pa smo produžili, dobili smo produženje projekta Erasmusovog na TB Red. Mi Erasmus dobijamo od 2018. kao nosioci projekta. Već, znači, prošle godine, sada nam je prošao još jedan. To je za nas velika čast. Mala smo organizacija, ali drugi koji rade Erasmuse omladinske projekte, ne školske, uglavnom budu partneri, ne smiju da se upuste u takvu stvar. Mi smo prvi radili sa Romima i Romkinjama, znači mladi ljudi iz Kuršaneca, iz Hrvatske, u Donje Milanovcu je bio kamp 2018. Bili smo prvi koji su radili sa takvom grupom koja nije edukovana i prošla kroz neke cikluse već. Prošle godine smo započeli sa Makedoncima iz organizacije iz Demir Kapije. Stali smo, kažem, nije mogao da se organizuje kamp, jer to je 40-oro mladih. Priča je o održivom razvoju, na tebe je red. Održivi razvoj i sve te mogućnosti koje mlad čovjek, znači srednjoškolci, šta oni mogu sve da radi, šta je to što će raditi za dobrobit svoje zajednice, za zaštitu životne sredine, za sve to što je važno. Mislim, sve važnije i važnije u stvari. Tako da to planiramo ovog leta, naravno, ako sve bude ok. A drugi Erasmus je sticanje životnih veština i kompetencija sa mladima iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. I on također ovog leta treba da bude, ali to je kamp, bukvalno u kampu, gdje će oni na Staroj planini su inače, svaki naš Erasmus je na Staroj planini i time se trudimo da promovišemo staru planinu, turizam, sve to. Njima koji vide to iz Hrvatske ili Bosne, oni kažu da je to prava egzotika i jedva čekaju da dođu, da budu tu. Oni će spavati u šatorima i radit će bukvalno
sve sami, znači doći će do određenog proizvoda sami. Mm-hmm. To je sticanje tih nekih životnih veština, život u prirodi i preživljavanje. Mislim da stvarno treba da se približimo. Nisam baš ja neko ko to može da propagira, ali smatram da i meni to treba, da svima nama treba taj neki povratak prirodi, da to ne bude ono samo reklamiranje, e sad odjednom, sad svi vole domaći turizam, sad svi ovo, ne, nego su prinuđeni, inače bi bili ko zna gde sa parama. Ali ja u principu govorim stvarno o tome koliko smo se mi sami od sebe udaljili, koliko smo zaboravili da smo mi deo te prirode. Eto, to je suština priče. I nisam rekla, ja sam izašla na kalendaru, jako mi je drago zbog toga. Moram da se zahvalim. Jelena Grujić-Zindović je predsjednica udruženja Kardan iz Beograda. Pozvali su me jednom, ona me pozvala i rekla doći će novinarka, doći će fotografkinja iz časopisa Vreme da me fotografiše. Ja sam rekla, što mene? Kaže, vi ste jedna od aktivistkinja koje smo mi prepoznali u tome. Na kalendaru se nalazi 12 antiratnih aktivistkinja od 90-ih do danas i ja sam april. E pa svaka vam čast. Eto, slažem se sa ljudima koji su odlučili da to bude tako. Da. Apsolutno, ja govorim o toj pozitivnoj energiji, o tom stavu da svako od nas sve može. I negde yes. od vas učimo pomalo od toga svaki put, koliko god mi bili svesni toga sve i znali. Sve može, ali ti padovi su baš onako jaki. Samo, kažem, čovjek kad to izdrži, onda se mnogo jači odigra. Pa to je ono što mene ubije, to me je jače. Tako. A ako ne uspe, ja probam ponovo. Da. I tako. Da. U svakom slučaju, mnogo mi je drago da evo, i u ovo vreme, bez obzira na okolnosti, imamo najave za nove projekte, za nove stvari koje će negdje da nas vrate onome što smo izgubili, baš onako kao što ste sami rekli. Sebi da i se prirode i samima sebi. Yes. Hvala vam na gostovanje i vremenu koje ste izvolili da dođete kod nas. Vidimo se, ako ne ranije, onda kad završite te radionice, da vidimo kako dalje, šta se dalje, naravno. Se dalje odi. Hvala još vidjet ćemo, kažem, evo, čim bude sve negde se malo, kažem, negde opustilo i sve, onda ćemo opet da vam javimo šta radimo i tako. Biće nam zadovoljstvo da se družimo ponovo. Puno sreće i rada i uspeha vam želimo u radu. Hvala i vam. Nakon ove